Braćo moja, obratite samo pažnju na ovaj šop. Znači, šop je toliko skup da to nije realno, međutim, ukoliko ovaj video dođe do 20.000 lajkova u roku od 24 sata, Impe kupuje cijeli šop. Znači, i meni i sebi. Tako da lajkujte video. Šta ja? Nemoj ja, znači, Impe, stvarno ti kažem, ako bude 20.000 lajkova, buraz, tebi je fasovat. Znači, slušaj, i meni i sebi. Znači, slušajte, ljudi moji, vi lajkujte video ukoliko niste, mislim, jeste vjerovatno. Vatno, lupte subscribe, tu hoću da kažem, i upalite to zvonce, a danas je vrijeme za novog Legendary Brawlera. Međutim, ne, slušaj, čekaj ba majmune, šta ti je, šta si ti uzbuđuješ konju jedan, ne dobijaš ti Brawlera. Ti dobijaš, ja, pa sretan sam zbog... Aha, dobro, hvala ti, međutim, ajmo mi da jedno odigramo im padine možda ranke, da, šta misliš prije tog? Vidi, možemo šta god ti hoćeš, kako god ti znači, hoćeš. A vi ljudi moji probajte da pogodite dole u komentarima, ali nemojte čitovat i onaj ko stvarno pogodi i ja skontam da nije čitovo dobija srce na komentar. Ajde, redi, a ti sve će redi, izvini. Dobro, ma nema šta, ovo je bilo brzinom svjetlosti, koga je da ja uzmem, jel ovo quick fire, jel? Quickfire, ljudi moji, pa je ludilo, ali čekaj, sad ću ne znam koga da uzmem, borac, da li da uzmem, čekaj, da li da uzmem Edgara ja možda, vidjet ćeš koga budeš mogo, može, ja do duše, koga da ja banujem čeč, a? Banuj, ajde brzo, brat, ne znam, Spajka. Krova ba banujem, ma krov je opasan, buraz, on samo skače ko nenormalan, okej, ne vezi, ajde Edgar ili... Edgar ti nije banovan? Nije banovan, znam, ti biraš, ne znam brate, Leona, uzmi Leona, znači, dobro, to je to, hypercharge, ovo će biti pretješko, buraz. Uzmi nekog na blizinu, što? Koga? Možda Bula jedino da uzmi. Vidi koga, ovaj uzi ili normalan čovjek. Koga? Da uzmim Bula ili Jessija? Ili Jackija? Jessi. Pa na blizinu Impe. Aj dobro, ima multu, ne vezi, ajde probat ćemo nešto. Koji je ovo Brawler, ovaj drugi ovdje? Prejaki su. Jel međed, znam da si prejaki. Gale. Čuj Gale, jaj, brate moj. Ali nema vezi, on puca, znači dobro, vjeruj, ti meni ima širok ugao, ma, meni se ne sviđa ovo ni sekunde, ja tebi da kaš. Ti me se ne sviđa, nisam sekunde. Ovo gubimo, ljudi, ovo gubimo. Lako, Edgar će nas razvijati. Ma, Edgar, već vidim, ubio je brašno u nama, već se nerviramo radi Edgara, ali nema veze. Znači, ljudi, odigrat ćemo jednu ili dvije partije, mislim, ranke, da prije, ovaj, nego što vidite koji je Legendary Brawler. Pa vidit ću, o tom, pa vi mene budali, ja gledam vam desno. Impe. Znači, pazi Edgar, samo čeka ultu. I, ali vidi, možda je i dobra stvar, brate. Jer ja kad dobijem... eto ga. Ne, ovo je bomba, pa on je budala. Odvam. Pa sad ovo. Op. Ajde, sam da vidimo. Kako me Bibi ubi. Kako me Bibi ubi, pošteno. Ajde. Vidi, onaj hoće sam sebi god da dajem pe. Dobro, ljudi moji. Mislim, ma probu, pa mi smo na konju. Jel moguće? Ako mi ovi ovako dobijemo. Dobro, tek je, znači, pao jedan go. Ljudi, ne treba staviti prerano. Ja ću ovog da ubijem. Mislim, ovako ću da ga pogodim. Ma bravo, brat. Pa ne možete. Ma ništa se ne skira. Ništa se ne, vidi. Dobro. Op. Ne dadao smo go. Ne, ja sam malo loši odigrao. Pazi, eto ti Edgar ide skroz desno. Aha, sad je na centru. Skače nešto. Ma ti si za Edgara ubica, ba. Ništa, ovaj je mrtava, šta će ovo? Ma bravo. E sad, pisali tem ljudi da, znači prvo hypercharge koristim, pa tek onda ulti da bacim. I što je vrh stvar, znači hvala vam na savjet, ma slobodno vi mene tako savjetujte još. Ma to je to. Ljudi, pazite igre. Znači mi postajemo doktori ovdje, doktori, slušaj im te. Šta doktori, postajemo... Doktori? Aha, dobro, hirurzi, znači ono... Ja se još jedna jasem mora. Pa šta je hirurg? Čuj mene materi, ti kažeš postavimo doktor, nije rekao doktor, hirurzi. Ma ne vezi, nemojte nam zamjert ljudi, jako je kasno kada mi snimamo ovaj video, ali to ne znači da se ja ne mogu derat, razumiješ? Znači, ako im ko pozove policiju, čućete. Mislim, od komšija, ja. Ali neće, dobar mi je komšilk, okej, daj loptu im tebol. Pa da, buraz, ko će uzeti loptu, ti ili ja? Op, to je to ba, ma gledaj Bibi, mislim ovo je Edgar, dobro. Gledaj Bibi kako pametno na gol stoji, pa gdje ćete, ma probu. Šut, vidi ovo, jao, tako blizu, a tako daleko, ali nije do mene borat. Mislim, jes do mene. Ja, dobro, okej, ljudi, ništa. Ajmo dalje, ništa, ovaj ne može, ovaj skači.
On misli da može. Ja sam ubica, druže, ja sam ubica. Ti si prejak, brat. Ma bravo, sve ti. Sve ti, ti ako ne budeš imao 20 killova. Jesi smotan. Jesi smotan. Op, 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 op. Dobre. Ništa, ništa, ništa. Op, op, ubi ga, moja ulta, hvala. Hvala, ubi i ovog, ma da. Pas, bibi je ovdje. Ajde, impe, napadajte, 2 na 1 ste. Pa što, ti sam govoriš, prejak smo, gubimo. Mislim, ne gubimo, 0-0. Treba nam go koči u glavi. Ne. I šta se dešava? Ubi me. Pa vidim. Nestalo mi Tujim. Imperaca. Pa to, nije onaj. A ja ću sve, ba. Pa znam, brat. Vidi ovi budali. Gledaj sad ovu, op. I evo, dobro, malo sam se zeznuo. Oho, ja mislim da nisu oni očekivali da ću ja da napravim ovaj potas. To je to, ba. I, ali na kraju ovaj naš, slučaj, ovaj naš teammate, na kraju brutalan provler za ove mape. Iznenad me, baš. Baš me iznenadi. Evo oni odstali izgleda. Ma ja, nerviraj se, onaj tuguje, žao mi je brother, znam kako ti je još s Edgari. Igra čovjek s Edgarom i toliko vidi ona. Ma ja baš, šta će. To je to. Ne, pošteno i jest, ajde daj, go. To je to. Ljudi, zovite nas profesionalcima, mislim to vjerovatno već znate. Pa dobro, ono impe. Pa ti na kraju najmanji killova imao čovjek. Sam ubio s neme. Jesi, pa jesi imao, ti ja blizko bio. Ubijam šone ovih za, znaš zašto već, ali nema veze, šudobro. Čekaj, da prihvatimo ovog Mateja da igra s nama jednu, brato. Ajde, prihvati, nema veze. Ajde, idimo još jednu rankeda, znači, ajde odmah ready. Kako toliko ti dobijaš, brat, to meni nije. A ja ne možeš ti upgradat. Prije, šta ti pita? Pa dobio, ne znam. Dobio na Leonu, brate, Leon. Aha, dobro. Koja mapa se igra? Ajde da vidimo. Impe, ja mislim da si ti upravo odo koji mi je legendary brawler, ali pošto skrete nema veze. Vidim ja da si iz konto pokušavaš da se izvučeš, a? Pa zar ne znaju? Pa, jel ti mene sprdaš? On trebaju da pogađaju dole u komentarima. Ljudi moji međedama, nemojte mu zamjerit. E, čuli ste, znači, u pitanju je Leon. Dobro, i vjerovatno ste pretpostavili. Ovaj, ali nema veze. I neću Jessima, uzmam Stua. Uzmam Stua i to je to. Čekaj, kakva je mapa? Pa za Stua je mapa možda. Joj, možda i nije. Ili da uzmem ovog Larije i Levrija. Meni treba neko preko... Ja ću biti Larije i Levrija. No, pa ja, pa zato ćeš ti uzeti, pa ja. Ništa onda, ništa uzeti ću ja Stua, ajde. Ništa, to je to. Ova je Angela uzeo ovog. Merkela, ja. Joj, ali klasike. Klasike, znači to je... Riko je opasan, Riko je titan, znači... Mogli bi dobiti, ne znam, vidjet ćemo, ima Bo, ima Krov i Riko protiv Stua, Angela i Larije i Levrija. Ja mislim da sam dobrog brawlera uzao. Pa ja mislim iskreno da je dobar brawler, međutim, sad ćemo da vidimo. Kontam da će nam najviše problema praviti Riko, on već imaju MP long range. Kontaš. Čekaj, ko je treći, Riko, Broki? Krov. Aha, oj, to je problem. On može skočiti, to ne valja. Jaba. A ova mapa ne znam koliko je za Angela, ali ajde. Možda i jest. Gledaj ti buraz, ja sad ne mogu da priđem ovamo da... Mal mi long range. Mislim, mal naspram njihovog, to je problem. Op. Ali gledaj kako niko ne prilazi. Ljudi, u Diamondu se dosta ovaj drugačije igra. Nego tipa u bronzi. Bravo. Kako su to? A uzijeli su onu zvijezdu. Dobre. Ne mogu vjerovat, brat. To imam ult. To imam ja ult. Super sad, stan, polako. Polako. Jo, ali mene nervira ovaj s ovim zvukom. Bravo. Bravo, Angelo. To, ovaj, fulla. To, ja sam ubio, bježim odmah nazad. Ja znam se iskoristio ultu. Ne, ovaj je ubio. Ajde, boj, brat, ajde. Bravo, ja sam low, bježim nazad. Mada i ako zaginem, samo dvije zvijezde dobijaju, tako da, gledaj Mateja, Matej ubija. Šta ti je, ba, bratine je to, razumiješ, znači, bratine su najjače od vam. Ma ne, ja ovdje, znači, ne možemo nikad. I jao, ja sam se zeznu, sam bacaj tam. Gledaj mene, šta ja uradim. Ne mogu ja, obraćam previše ljudi moju pažnju na njih gore. Ubio sam i ovog. To je to, bravo. Odo ja ovom pomoć sam da... Ma lagano, to je to. Op, ovaj poginuo, super. Ma ne mogu nam ništa. Samo da ja ne zaginijem sad od ovog međeda. To je to. Ljudi, Crow ima poison i onda je to problem. Pazi, 13-7, brat.
Nije ovo nemoguće da se on vrati. Auuu, ja sam se zeznuo. Ovo, Mateja napadaju. Mateja su ubili. Gubimo im. Imper, napadaj, pun gas. Jel moguće da ćemo izgubiti na ovaj fazu? Nema vez, nema. Au, šta bola, nema vezi. Vi ste krivi. Tu sad mi kriv. Vi ste krivi. Vi ste krivi. Pa dobro, Buraz, trebao ti dilat damage-a vamo, razumiješ? Pa trebao ti ubiti koga? To je problem. Koga si ubio? Ne veze, polako sam. Znaš što me nervira? Kad izgubimo, a znam da smo bolji. Znači, nemam ništa gori od toga. A i ja sam loše odigrao, iskreno. Čite u partiju, nešto loše. Ovu igram, ali dobro. Ne veze, šut, sve je dobro, sam nekon ubija. Imam odmah ulti, to je dobro. Joj, Almeriko nervira, znači čudo jedno. Bravo. Bravo. Op. Dobro, imam opet ulti. Imam opet ulti, sam polako. Bravo. Ne valja. Oj, poginuću. Loše. Bravo. Dobro je. 3-2. Buraz, ja mislim da je ovo malo prije bila prva, bukvalno ono 15-13 da je završilo, da nije ni jedan tim skupio ono maksimalno ovi zvijezdi. Ali opet su oni dobili, ljudi moji, imali su za dvije zvijezde više. To je to, ubio sam ovog. Vidi, nemo, to. Šta sam radio? Ne. Op, dobro, imam ulti, bježim nazad. Auuu, dobro je. Iskreno, dobro je ispalo što sam ubio krova. Op, ne, evo ovo već ne valja. Pazim, pe krov može da skoči u svakom trenutku, brat. Znam. Za sad mi vodimo. Moram samo lokat ovo. Ništa mi ne govor, šut. Vidiš ti koliko mene ganje. Pazi, ovo je ovaj mati. Ma pazim se, al... Paz se ti. Bolje je da si ti, pazi. Op. Eto. Vidi, skoči kad ne treba. Au, brat, dobro je. Sam se paz, čuvaj sad. Imamo 5 zvijezdi više. Često su blizu, ne gore su, dobro? Mene ne smije ubiti, ja moram bježati. Oj! Pazi. Ništa. Samo onda se držim ove strane, ovaj boj je, mislim ovaj majmun loš kod njih, lov je. Bravo! To je to. GG. Sam se šteka. Dobit ćemo, op, gotovi si. Ovo je odlična taktika bila, super, i ti sad ovdje pokrov kilova u 16. Nisam pokrao, sam profesionalac. Šuti ba majmune, šut, šta se razvali, a sad ovdje dilo ovo damage-a na kraju, razumiješ, znači... Eh, sad ljudi, ovo je odlučujuća, braćo moja. Idemo. Jest. Znači, samo lagano, da vidimo. Daj mi ulti odmah, ne bože. Vidiš, meni je problem kad ne imam ulti, brat. Bravo, mislim bravo, oni imaju zvijezdu. Nije baš bravo, ali nema veze. Samo polako, šunjaj se. Oni znaju gdje sam ja, tu je meni problem. Bravo, Matej ubija. Daj meni do ulte dođi, brat. Čekaj, ovako ćemo. Da mi je ovo ovdje bliže. Oj, ne. Oj, ne mogu do ulte dođi. Ne mogu ni ja, to mi je problem. To, ubio sam ga. Mislim, ti si ga ubio. I jao, ne valja. Isti smo, sam laga. Kako me ubi... Jao, brate mo... Ne mogu, brate, sto... Znači, oči su mi na 100 strana, iskreno. Ajde, help! Jao... Ne! Loše od strane i mene. Ne! 8-6, brate. Samo pas sa 49 sekundi. Nemoj ga rašat, neke lup. Nemam ja ulti. Ma ne moš vjerovat, brate, šta radi ljudi. Imam ulti. Tu, dobro je. Dok ti imaš ultu, ti ćeš ovu joj riješiti. Nećeš. Men treba ulti. To je to. Kako sam ovo gubio. Bješ sad nazad. Aj Matej, ubij ga. One hit. Pazim. Crew može skočit od vam da budemo blizu jedan drugog. Op, bravo. Moj, ne valja, pazi. Ohoho. Bježi. Ne. Ha, Boraž, to ode. Ajde, bravo, ne. A što si očušao, brate? Nis treba otići, ne vezi. A,
Ne veze, očuo si ti, zaletio sam na njih. Slučajno, klikao na gadget, brate, vidi Demeč. Uj, Demeč ti ubio, vidio sam na moment. Ne veze, ljudi moji, e sad, znači, u pitanju je Leon, pogledajte ovo, vjerovatno se pitate kako, kupću nešto u shopu, e pa neću, nemam tu opciju, ali, šta imam, znači, ako odem ovdje, odim da odključam bilo kojeg brawlera, vidite i sam kojeg ja tu, mislim koji ja tu brawlere mogu da biram. Ja bi iskreno uzeo ovog Pearla, ovog Epic brawlera, međutim uzet ću 1000 ovih kredita. Znači uzmam 1000 kredita, odma to je to i pazite sad, op šta je reć, fali još 200, op ovo, čekaj, op ovo i evo ga, ljudi moji, tu je novi legendary brawler, tako je legende moje, znači hvala lijepo, let's go, ej, konačno Leona da sam otključio, brat, ja ne mogu da vjerujem, ej, čekaj, koga da izaberem sad od ovih, imam Bonnie, imam Gale, imam ovaj Ash, imam Sema ovog, koga da uzmem, možda Galeta ovog, možda Sam nije loš, brat, ne znam, Galeta ću ja uzeti za sad, pa mogu vjerovatno kasnije da promijenim. Let's go, idemo dalje. E sad, imam i dva star dropa, znači ajde prvo ovaj da otvorim, rare, ništa ovdje specijalno, i ovdje da vidimo šta će biti, super rare. Dobro, nisu mi ni očekivanja bila neka za ovu, iskreno, međutim, ono što mene interesuje, sam da vidim gdje, evo ga, braćo moja, tu je Leon, pa ja tek, halo, pa ne mogu ja tek da vjerujem, Rocky, znači daj da ga upgradeim, ovo će biti prvi put da igram s njim, znači moramo jedno odigrat, joj Impe, ja sam njega upgradeo uveć na Power 6, brate. Kako ti imaš sad Legendary, brate? Sad ćete reći, Legendary imam 4, da, znači imam Krova, imam Krova, imam Ember, imam Leona i Kit. Kako ono ti imaš Ember? A, otključuje ovo. Ja, da li sam otključio ili kupio? Otključio, ili? Kupio. Ljudi, šta sam, ne mogu se ni ja da sjetim, ništa. Ajmo da odigramo ovaj duo showdown, pošto ja s ovim brawlerom ne mogu da igram ranked. Tako da, jednu da odigramo, čisto reda rad, da ja vidim kako se ovaj brawler ponaša i to je to. Pošto si uzao Pam majmune? Misliš Piper, ne znam. Ja Piper, opet ja miješam ljudima, opet ja miješam, dobro. Ajmo, lagano, znači, braćo, moja trenutak istine. Da, vidimo, iskreno mislim da će mi se ovaj brawler onako baš igrat. Mislim da ću igrat sa ovim brawlerom. Ja mislim da se sidet neće nikako, ali ti nećemo. Što? Pa nemam pojma. Što to? Što neće, brate, brz, prejak. Dobro, sam dok ja malo skontam ovog brawlera. Samo ga trebaš upgradeovat. Ništa, pa dobro, to jeste. Piper je prejak. Svaki je brawler na početku loš. Ali ovaj Leon dila najviše damage izbliza, jel tako? Pa ja. Au, dobro. Daj da probamo ovamo nešto, ljudi moj. Op, op, op. Ali dobro, mogu lagano da skupimo ovakvu ultur, znaš. Velik moj long range, iskreno, brat. Pa jes, velik moj long range. Pa, mislim, znaš ono. Op, bravo. Bro. Ja sve ispula s ovim. Ja ti poginuo sam, bježi. Paz, nemoj da te pogodi koji Impe ovaj, možda će da skoči. 9, 8, 7, pazi, Riko je ono Impe. Eti. Dobro, pa dobro, ne skiraj se. Joj, malo prije jesmi krivo što ono izgubi smo, imali smo. Čekaj, ajde ovamo, idemo. Evo ovi se ubijaju, ma da. Uzmi ti kill. Čiji je lik? Logično. Evo mene majmune, ja gađam ovog. Hlaj ovo ba Impe. Impe ba. Ubij ga. Šut. Šut ti majmune. Šta je ono bilo konj? Sad sam umro, ništa mi pomogu, oni isi smrade. Ajde ba marš konj, jedna prvi put igram s brawlerom. Šta je ono bilo ovdje, majke? Ne znam, ne od nekog brawlera nešto sigurno. Ljudi moj, ako on to brawler Impe? Evo ovog, imam ulti, šta moja ulti sad tačno radi? Ne vidio postaneš. Eto što sam bio, pa ja, zaboravio. Oj, dobro je, ubio sam prvi kill sam konačno napravio, 4 tima su živa. Impe, pas se, molim te, buraz. Ovi su mrtvi, hop, jedan. Dobro, jedan, hop, nije drugi. Jesu, pazi. 3, 2, 1, desno game. Dobro, nemoj ići. O, ona ima, brate, 15. 15 ona ima Impe. Nema šta, brate. Ma nema. Ma nema šta, ja sam zaginuo. De barem, nema šta. Stani da te pitam, koliko ti trofeja imaš njom? Nemam puno. De da vidim, ajde reci. Sam reci. Pa da li si ti normalan čovjek, materit mil?
Ljudi, to je to što se tiče ovog videa, braćo. Umjesto konj da uzme nekog s manji trofeja, on uzme, mogu cuzi sa 600 trofeja, dobro da jaš nikog. Ali, koliko ti ima, Leon? Ima preko 500. Hoćeš da odigramo sad još jedno. Ajde još jedno i to je to. Ali uzmi nekog s manji trofeja, ba ne mogu se skontat. Ja, uzmi nekog. Ajde. Jesi siguran. Ajde, Buraz, uzmaj, nemoj nervirat, nećemo sad duž 3 dana. Ja. Dobro, ništa, ajde. On ima najmanje trofeja. Nema veze, ljudi, moj ovaj da bude brzinska partija. Za koji niko ne zna, taj da pišite u komentar šta mislite. Vidje ste, ljudi, vidje ste, braću, kod njeg. Znači, logično. Znači, nula trofeja imam s njim. Ja. Ode, a sad ovam odmah uzit. Joj, brulera, bože, šta je? Joj, i ovaj Leon, brate, tačno dok ga ne priđeš, nije ni začek, dobro si rekao. Ali dobro, vidi, moj je problem dok ja priđem, da, moram prić. Ja. Moram prić i onda gađat. To je to. Koliko je lagano, ja ću pogint. Dobro, taman sam krenuo reći koliko je lagano igrat. Eto, ubio sam ga. Ubio sam jedno. Ali ovaj bot ima multi. Op, pozdrav, brate. Koliko je ovo dobro zapravo, brate. Op, evi, ja ću. Ma ja ću, da. Ajmo dalje. Pa, eto sad kad je low, čuj sad kad je low. Dobro, jest, ima i tog. Ovo je 12 gemova, ja sad mislim imaš i ti, to je to, brate, ovo mi vinamo. Ali dobro, botovi su tako da ljudi moji više nego očigledno, gledaj ovo, odi vamo, ma dođi vamo, Rocky, nemoj bježat. Op. E, jesi mislio ga ti, čijem u teammate? Pa ja mislio gotovo, ba im. I ti dole, gara. Juj, gledaj koliko sam brži od tebe, u stvari nisam. Ja sam brz kad sam ovako. A, ali zato si u topu usporeni snimak. Jel moguće da se lik šteka, pa gdje se uštekuo i ste sad 3 dana čeka. Ajde ubij ga. Dobro, evi ja ću. To je to. Jesi krenuo na ukrade, čuo sam ja dupli space. 5 kilova, okej. Ništa, u suštini ljudi, ja sam prezadovoljan. Međutim, mora se još ovaj upgradeovat brawler, mislim, logično. I mora se još ovaj isti brawler igrat, kako bi se malo naučilo. Polako, bit će. Braćo, ja stanam da ste vi uživali u ovom videu. Ako jeste, ostavite like, ostavite subscribe. A mi se vidimo i čujemo uskoro. Aj zdravo, boj.